Nadvožnjak u Smederevu, izgrađen pre tačno 45 godina, nikada obnovljen. Zarađala konstrukcija, propala ograda, nakrivljeni stubovi, svakodnevna su briga građana. Nadvožnjak kao takav je trebao da ima neke, po zakonu o izgradnji objekata, preventivne preglede, periodične preglede, kontrole. Sve to nije obavljeno, pa je on danas u ovakvom jadnom stanju. Sadašnje stanje našeg nadvožnjaka ne dopušta da budemo mi opušteni, jer on ne garantuje bezbednost saobraćaja. Da li su u pitanju automobili ili pešaci, kad su svi zajedno na njemu, oni su izloženi velikoj opasnosti od pada samog. Evo, videli ste snimke kakva je ograda, kakvi su stubovi, kakvi su noseći stubovi, da je sve to počelo, nije počelo, nego odavno istrulelo. Ja mislim da bi trebalo što pre nego što padne, da treba se zameniti. Malo Smederevo uopšte ne urgirate da se što pre završi, dok ne padne. A nekad se desi, posle kuko i što se desilo. Treba se sad povede računa da ne bi se desilo. Što padne ovo most još malo. Ova ograda, brate, više otišla, nosi skrivi. Tu nema, brate, ne gleda niko. Prosto ljudi, znam, plaše se i kolima i peške da prolaze. Znaš, sa druge strane može vidiš, ograda visi. I ovo je skroz navaljeno. Odavde padaju kurčići. Pa ništa, dok neko ne poklopi ništa. Nadležni organi ne reaguju, a građani se nadaju da će nadvožnjak uskoro biti obnovljen, kako bi bezbednost svih konačno bila osigurana.